intervju za naš sajt rekli ste da klub ima izvanredne uslove kao što vidimo za rad, ali je problem što neka deca iz ekonomskih razloga ne mogu da provedu dovoljno vremena na terenu. Šta klub čini da im pomogne u tom? Prvo da vas pozdravim, da se zahvalim što ste došli. Naš klub ima jako lepu infrastrukturu, što i sami možete da vidite. Imamo uslove za letnje i zimske treninge, ali naravno ova ekonomska situacija je pogodila i nas i našu decu, tako da klub sa varijantom da roditeljima čiji su deca talentovanija i koje smo mi i upravni odbor odredili da dobiju vrstu pomoći, deo pomoći, ta pomoć iznosi otprilike polovina ili malo manje od polovine mesečnih izdataka koje bi oni inače platili. Uglavnom se svodi na to da deca ne plate korišćenje terena koji je uračunat recimo u cenu časa, i onda to zimi izađe malo više, leti malo manje, ali leti naravno mogu da koriste terene za sparinge i onda leti mogu puno više i da igraju. Leti kada igramo plaća se ta godišnja članarina koja je, možemo reći, simbolična 1500 dinara na nekom godišnjem nivou. I onda deca mogu slobodno koristiti terene i da igraju međusobno.